Poštovani gledalci, dobro jutro. Prava zima tek počinje, a mi za vas istražujemo na koji način se Srbija greje. Da li previše koristimo ugalj ili možda struju? Na koji način poljoprivreda, pored toga što nas hrani, može i da nas greje? Više o tome u nastavku emisije, ali ne samo tome. Više i o ostalim temama. Tu su teme i stočarstva, voćarstva, povrtarstva, svih grana poljoprivrede. Ostanite s nama do kraja. Ekipa emisije Domaćin je i za ovu nedelju spremila prilog o plasteničkoj proizvodnji. Pogledajte priču o proizvodnji zelene salate. Po dolasku iz Hrvatske, primorani da se snalaze, porodica Jekić se odlučila na bavljanje plasteničkom proizvodnjom. Četiri velika plastenika koriste se tokom cele godine i imaju po tri seče. Uglavnom se seje krastavac rani i kasni, a potom salata. Ono čime se ponosi ova domaćica je zdravlje povrća i proizvoda koji dolaze iz njihovih plastenika. Salata je povrće koje ne zahteva veliku pažnju, a da biste bili sigurni u svoju proizvodnju, potrebno je da znate od početka do kraja šta radite. Imamo tamo rasadnik. Iz rasadnika se presađuje i kad je presadite, vi više ništa nemate sa njom. Samo imate da pustate vodu i to je to. Nema nikakve zaštite, ništa. To je čisto, prirodno, ekološki. Kako je nastajao rasad, tako i salata sađena u ovim plastenicima. I prema Miljaninim rečima može da se primeti razlika u veličini. Razlika je evo, recimo evo ovdje, lijevo. Znači ovdje ima više sunca. Evo sad ćemo jednu da... Evo vidite. Vidite ova. I evo, evo ovdje ovu sad ovu kameru. Ovdje ovako. Što znači... Nije to velika razlika, ali dobro, mala vidi se, ali za dva dana će i ova da bude kao i ova. Složit ćemo se da je plastenička proizvodnja s obzirom na intenzitet i ulaganja budućnost proizvodnje hrane. I samo ako se svi okrenu ovom vidu na zemlji koja može da podari toliko plodova, onda ne bi trebalo da bude problema. Mi smo imali prije na otvoreno, znate, sadili salatu i kad nam dođe za branje, ono naiđe kiša, nevreme i sve nam propadne. Ako ćete ulagati, onda ćete imati, a ako nećete, onda nećete ni imati, jer vi morate uvijek nešto novo, znate. Uvijek nešto novo. Evo, sada recimo ovdje, pošto je sad lijepo vreme i sada je to okej i zato jeste tako brzo narasla salata. Međutim, da je niska temperatura, mi smo kupili već, imamo duple nailone. Znači, tu dolaze, vidite, ovdje ove, ovo što je napravljeno, ovdje luk ovdje, znači to ide tu i tu se stavljaju dupli najlon i onda ona ne može da smrzne. Sada ovo kad se skine, onda ide priprema plastenika, znači što ide sa redom, znači skidanje ovo sve, oranje, frezanje i sve ostalo što ide u sto. I onda ide priprema u rasadnik, se stavlja rasada za krastavce i onda krastavci se presađuju početkom, recimo sada u ovo vreme, početkom četvrtog mjeseca. Tako nešto, sve zavisi od vremena. Znači. Bilo bi lijepo da to mladi rade, ali ja mislim da to mladi, samo onaj ko stvarno voli to, može da radi i može fino da živi od toga, ali znači, samo poenta ako hoćeš raditi. Kala je mediteranska biljka lepog velikog belog cveta. Vodi poreklo iz Afrike. A na koji način se može gajiti kod nas i kakvu cenu postiže? Pogledajte priču o tome. Proizvodnja kala u kontinentalnim uslovima je izuzetno težak posao jer je kala biljka koja zahteva topla podneblja. Na Crnogorskom primorju i u ostalim mediteranskim zemljama raste gotovo u svim baštama od marta do kraja juna, kada se završava njena sezona. Kod nas proizvodnja kala se odvija isključivo u zaštićenom prostoru. Poreklo kale je iz Afrike. Kale su vrlo tražene cveće i... Dosta se traži, pogotovo u zimskom periodu, jer u zimskom periodu malo ko može da odgaji kale, zato što treba da se podesi temperatura, kao i svakoj biljci, tako i kali. Znači mora da bude tu negdje oko 20 stepeni, ali noćna temperatura može da bude i 8 stepeni, preko 8 kad je ona isto radi noću, ali ako je ispod 8 stepeni onda ne radi. Redko ko može to da osvoji tu temperaturu. Međutim, ja sam ovdje, kao što vidite, napravio plastenik u plasteniku.
jer imam tri vazdušna prostora. Imam jedan statični, to je na vrhu gore konstrukcije i tamo postoji folija na naduvavanje putem kompresora. Kada negde popusti kompresija u tom delu, onda se kompresor upali i sam sebi tamo do 0,2 atmosfere to naduva. Jer to je vrlo bitno da između dva najlona postoji vazduh koji je statičan i onda on ima izolaciju. Ukoliko se gaje u zaštićenom prostoru, pravilno gajena kala može da cveta od sredine oktobra do maja, a masovno cvetanje je od decembra do januara. Kale na jednom mestu u stakleniku mogu da ostanu od 6 do 10 godina, s tim da se svake godine menja površinski sloj substrata. Pa jeste, dobijem vrlo dobre rezultate, jer kad napravite biljci uslove da ona može da normalno se razvija i da cveta, onda je tu naravno i velika, odnosno veća dobit. Kala se uglavnom proizvodi u zimskom periodu, odnosno jesen, zima i rano proleće. A i to traje godišnje 8 meseci kad ona radi, a 4 meseca u toku godine ona odmara. Praksa je dokazala da lukovicu jednu kad posadim, iz nje za godinu dana, odnosno za tih 8 meseci, ona da 10 do 11 cvetova, jedna lukovica. Vrlo rentabilna i ona se stalno kroz proces proizvodnje, ona se bokori, širi se i stvara veliki broj posle izdanaka za dalji rasad, za dalje gomolje. I gomolje se naravno posle 3 godine, gomolje se prodaju, onda je to zadovoljajući uspeh i tu se ima dobit što se tiče toga. Kala traži obilnu i čvrstu prihranu. To će omogućiti bogat, svež i jak cvet, kada mu dođe vreme. Prihranjuje se na 2 nedelje. Kala lončanica raste do pola metra u visinu. Kale će najbolje uspevati na prostoru sa mnogo svetla, ali zaštićenog od jakog letnjeg sunca. Ona će vam duže trajati ako je redovno skraćujete. Jednostavno, kraj stabljike unakrsno zasecite u dužini od oko 2 do 3 cm. Ona ne voli mnogo hrane, ali da bi ona uspela da da maksimum od sebe, ja sam uvek koristio i ubacivao sam na svaki 5 godina pregoreli stajnjak. I to od krave. Pregoreli stajnjak je zakon za svo povrće, a kamoli za cveće. Ona to prihvata i ona troši onoliko koliko treba. Znači, prihrana druge vrste hemijske ne radim, samo isključivo pregoreli stajnjak. Ovog momenta pre, u stvari, nego sam posadio zasad 1. augusta, pre toga sam ubacio 12 tona izgorelog stajnjaka. I njega sam zaštitio, tako da zato vidite kako je sad vesela ova biljka, listovi su ispravni, nema nigde da je nešto poremećeno. Berba kupusnjača je u toku. Međutim, cene za kupce su visoke, a za proizvođače niske. Gde je tu rešenje? Berba kupusa je u toku kao i ostalog povrća iz porodice kupusnjača. Vremenske prilike ne idu na ruku povrtarima, ali oni užurbano rade, budući da je krenula sezona velike potražnje za ovim povrćem. Ove godine su svi imali dobru sezonu, kvalitet je odličan, ali kada dođe moment prodaje, tada i nastaju najveći problemi, jer je kupcima uvek skupo, a prodavcima jeftino. Rešenje za ove nesuglasice svakako postoji. Udruženje povrtara funkcioniše, više se bavi promocijom samih naših proizvoda i mesta i svega onoga što mi radimo. Udruženje kao udruženje je neprofitna organizacija, tako da nema prevelika ovlašćenja. Mi radimo na tome, ali nismo baš iskreno zadovoljni rezultatima. Ipak potrebe trenutne prevazilaze mogućnosti udruženja, što znači da mi trebamo da pređemo neki, da tako kažem, viši vid organizacije, odnosno da postanemo profitna organizacija.
Kako bismo mogli da nastupamo zajedno na tržištu, morat ćemo takođe da uvodimo i standarde kako bi imali svi približno istu robu. U poslednje vreme mnogo se govori o udruživanju i definitivno se ono nameće kao jedini ispravni pravi put ka boljoj prodaji. Veliki kupci traže količine koje pojedinac, posebno ako ima male posede, teško može da postigne. Ali više malih proizvođača u udruženju veoma lako može da napravi jednog velikog proizvođača koji postaje konkurentan na tržištu. Glogunjski povrtari su veliki proizvođači povrća visokog kvaliteta i prate visoke standarde proizvodnje. Pa ima 40 članova udruženja, a broj proizvođača je daleko veći. Postoji puno ljudi koji se bave proizvodnjom povrća kao nekom sekundarnom delatnošću. Ljudi su zaposleni, pa u slobodno vreme posade ono što im najviše odgovara. I to je jedan vid štednje, oni na taj način dopunjuju svoj kućni budžet, mada postoji i određen broj ljudi koji se primarno bavi proizvodnjom i koji radi malo veće površine. Najviše se proizvodi kupus. Sa proleća se najviše proizvodi krompir. Mlad krompir, proizvodi se takođe u većim količinama i šećerac, mlad luk, a i ostale kupusnjače sa jeseni, karfio, brokoli. Roba se plasira najvećim delom na pančačkoj pijaci i na kvantaškoj pijaci u Beogradu. Pa do kupaca dolazimo na razne načine. Najčešće oni, pošto smo poznati po kupusu, za to kupci sami dolaze. Za ostalo se snalazimo kako stigne. Nešto ide i preko udruženja, ali to su i dalje jako male količine. Kada je kupus u pitanju, njegova proizvodnja nije jednostavna, jer zahteva posebnu negu i zaštitu. Puževi i mnogi prouzrokovači bolesti ga rado napadaju, pa sve to usložnjava njegovu proizvodnju. Najviše je bilo bakterioze, mada su ljudi uglavnom štitili protiv plamenjače. I tu su napravili grešku. Ove godine je bila velika najezda kukuruznog plamenca, bila je velika najezda kupusovog moljca i generalno svih štetočina. I moralo je baš da se uloži dosta truda kako bi se proizvelo kvalitetno povrće. Cena je negde otprilike 13 dinara kad se prodaje na tonu. To je, da kažemo, neki donja granica zadovoljavajuće cene. Zarade lakšeg plasmana robe i popularizacije povrtarske proizvodnje, glogunjski povrtari su se udružili 2006. godine i formirali Udruženje povrtara Glogonj, koje danas broji preko 50 članova koji se aktivno bave povrtarskom proizvodnjom. Na oko 400 hektara površine glogunjski povrtari najviše proizvode mladi krompir u periodu od 1. maja do sredine jula meseca, u količini od oko 1000 tona, i kupus koji stiže u oktobru i novembru u količini od oko 10.000 tona. U goste nam je došao Budimir Grubić, direktor Veterine Beograd. Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našao. Evo, zima nam kuca na vrata, hladni dani su krenuli, kažu meteorolozi, uskoro će i sneg. Pa šta se dešava sa onim silnim, da kažem, psima lutalicama koji se trenutno nalaze ne samo na ulicama Beograda, nego i ostalih gradova? Pa, što se tiče Beograda, Beograd može da se pohvali sa odnosom prema toj populaciji nezbrinutih pasa. Svakako Veterina Beograd pod okriljem Sekretarijata za komunalno-stambene poslove i samog grada ima svoj program po kome u tom smislu i postupa prema populaciji nezbrinutih pasa. Naravno, u našem okviru Veterine Beograd, odnosno javnog komunalnog preduzeća od 4. januara ove godine, nismo više ustanova, imamo hitnu pomoć koja posle minus 8 radi 24 sata, a ostale ekipe rade isto 24-časovno radno vreme. Nažalost, kako krenu ovako hladni dani, onda umesto uobičajenih 150-200 poziva imamo bar duplo, malo nestrpljenja od ostatka naše populacije, pričamo o ljudima koji se brinu za te napuštenim psima, ali evo, prosto koristimo priliku i ovog puta da ih zamolimo da imaju malo strpljenja i malo razumevanja
i mi svakako na svim pozivima, sve pozive koje dobijemo svakako procesuiramo i ne postoji ni jedan poziv koji Veterina Beograda nije odradila. Što se tiče samog rada veterine, radimo na celom području grada, zastupljenost te populacije nezbrinutih pasa definitivno je u celom gradu. Ne možemo da kažemo da ih prosto više ima na jednom ili na drugom mestu. Populacija tih nezbrinutih pasa je otprilike podjednako raspoređena, s tim što malo pre u razgovoru smo se dotakli toga kako znamo gde šta ima. Svakako, evo za ove tri godine koliko sam ja u Veterini Beograd, potrudili smo se da napravimo mapu celog grada i u tom smislu da prosto opredelimo mesta koja su jako kritična, mesta koja su upola kritična i mesta koja su prosto rasterećena i koja su devastirana vezano za pojavu mogućih ujeda ili neprijatnih situacija ili bilo čega drugog. Svakako mi imamo koordinaciju sa nevladinim sektorom i naravno sa onima koji nisu nevladin sektor i oni koji nisu baš ljubitelji, odnosno oni se više plaše, ja to uvek rado kažem, da se oni plaše. Ne postoji čovjek koji valjda ne voli živo biće, pa u tom smislu to tako i treba da izgleda. Trudimo se da sve te kritične tačke koje smo zabeležili u našem programu rada često obilazimo i kada primetimo pojavu mogućeg problema, znači pričamo o stvaranju čopora konkretno, gde uvek postoji vođa čopora koji se prosto dislocira i situacija postaje potpuno normalna. A šta se dešava u tom trenutku? Eto, neko vas je pozvao, neko od onih ljudi koji se plašili, koji je eventualno bio napadnut od strane nekog čopora. A vi, pretpostavljam, izlazite na teren, možda ne istog trenutka, ali da kažem u nekom normalnom vremenskom okviru. I šta se onda dešava sa tim psima? Svakako, ne postoje psi koji su prošli program. Su psi kojih se ne treba niti bojati, niti plašiti, niti oni prave bilo koju vrstu problema. Uglavnom, nesterilisani i psi koji nisu prošli program, koji se pojavljuju iz ili parenjem, odnosno neodgovornim vlasništvom, najčešće zapravo najveći problem zapravo jeste neodgovorno vlasništvo, gde ljudi puštaju pse, znate kako, postoji unutrašnjost iz koje difunduju prosto psi lutalice. Onog momenta kada vi sklonite deo pasa iz rubnih opština, na njihovo mesto od jedan puta s polja dolaze novi. Svakako, mi smo i pokrenuli jednu veliku inicijativu vezanu za prosto procesuiranje neodgovornog vlasništva i uopšte pojačat ćemo kvalitet rada na programu nezbrinutih pasa, odnosno kontrole populacije. Svakako, to je potpuno jedna sveobuhvatna tema koja, mislim, zahteva naravno sate i sate razgovora i o tome šta bi moglo, kako bi moglo. Svako ima svoje mišljenje i u okviru nevladinih organizacija. Ali da se vratimo na ovu temu, kako zapravo to izgleda. Onog momenta kada pozvoni telefon ili kada mi dobijemo poziv, imamo naš call center gde se slivaju zapravo sve informacije. Naši u call centru su vrlo izuzetno obučeni ljudi, znamo i da su izuzetno i kulturni i vaspitani, i da znaju jako da smire situaciju, što i svakako, mislim, zapravo jeste osnovna poenta tog call centra. Nakon toga naša ekipa dobija zadatak u zavisnosti od intenziteta i veličine problema. Nakon toga odlaze na teren i na terenu se obrađuje, pronalaze se psi, postoji identifikacija, postoji komunikacija sa onima koji su pozvali, postoji komunikacija sa nevladinim sektorom i u tom smislu taj problem koji je iskrsao, odnosno ako postoji ujed pa se hvata, dovozi se kod nas u Rakovicu i nakon toga se pristupa sterilizaciji, čiponju, vakcinaciji.
ali svakako on mora da bude u karantinu. Takvi psi mogu samo da se udome, oni se ne vraćaju na lokaciju. Ono što buni našu populaciju u Beogradu, to je zašto mi vraćamo pse, pošto još uvek i za sada je tako, strategija iz koje je proistekao program rada Veterine Beograd je osmišljen tako da se psi uhvate, strišu, čipuju, vakcinišu, obrade protiv parazita, sagledaju boleštine u smislu bolesti koje se češće ili manje često javljaju. One koje su zoonoze, naravno, one se procesuiraju i ostaju na lečenju. One koje nisu zoonoze, one se izleče i nakon toga se psi, jel da, vraćaju na lokaciju. Pa eto, sad, verujem da će sad u ovim hladnim danima i u narednom periodu možda biti čak i više pasa, iako nije logično da ih bude više kada nastupaju ovi, da kažem, hladni dani, ali prosto, eto, svedoci smo da neki ljudi, da li zbog više, da kažem, da više nemaju želju, pa ih puštaju na ulicu ili možda više nemaju finansijskih sredstava da se brinu o njima, ili ko će ga već znati šta su svi ti razlozi iz kojih ljudi puštaju pse na ulicu? Odgovor je prozičniji mnogo nego što ste vi to nemaju novca. Uglavnom, ljudi, znate, za novu godinu, za rođendan i tako, deca su jako željna ljubavi, pogotovo u ovim teškim vremenima kada svi radimo beskrajno puno, kada je otuđenje jako veliko u ovom našem, ne našem društvu, uopšteno u svetu je došlo do jako velikog otuđenja, i ljubav svakako pruža neka domaća životinja, pričamo o psu, mački, ribicama, ptici, tako. S obzirom da ljudi često ne razmisle dobro, posle 9-10 meseci, naravno, pas traži i ljubav, traži i da se vakciniše i da se čipuje i da se leči i da se izvodi. Da se prošeta, možemo reći da je negde jedna obaveza. To je član porodice postao. Za svakog člana porodice svako mora da ima dovoljno vremena. I tu nastupa zapravo ta čuvena priča šta ćemo. Najčešće to ono što mi uvek insistiramo, molim vas, obavezno je već sa 3 meseca da se pas čipuje i vakciniše protiv besnila. To je obaveza. To je zakonska obaveza. Naravno, često se to prenebegava i onda kada sagledate situaciju na terenu, shvatite da od koker španijela, od raznoraznih rasnih pasa koje nalazimo na ulici, da su to zapravo psi koji su pušteni. Priča o neodgovornom vlasništvu. Da, to je definitivno priča koja najviše problema stvara. Hvala vam puno na gostovanju. Mi se nadamo da će sve manje biti napuštenih pasa i da će sve više ljudi faktički udomljavati, ako ništa drugo, makar one koji su napušteni. Pa evo, da iskoristim priliku. Prošle godine smo udomili 550-60 pasa. Ove godine smo udomili skoro 500. Ja se nadam da ćemo ponoviti tu cifru. Ako kažemo da je 550 srećnih porodica uzelo svog ljubimca, vi koji ste uzeli, nemojte ih puštati, poslije ćete morati da ih udomite. Hvala vam puno na gostovanju. Dosta proizvođača uviđa sve probleme gajanja na tlu. Tada na scenu stupa hidroponija. A šta je to hidroponija i na koji način se proizvodi po ovom tipu, pogledajte u sledećem prilogu. Savremene tehnologije u proizvodnji povrća u zaštićenom prostoru idu na pojednostavljenje proizvodnje, što za posledicu ima masovniju i kvalitetniju proizvodnju. Proizvodnja na hidroponiji omogućava upravo to. Hidroponija je specifičan način gajenja povrća, pri čemu biljke dobijaju potrebnu količinu svih hranjivih materija preko vode. To znači da korenov sistem nema nikakvu potrebu za gajanjem u zemljištu, sem ono malo zemljišta, odnosno treseta, koje služe da ga održava u uspravnom položaju. Mi smo taj specifični sistem gajanja iskoristili i gajimo salatu na taj način. Razlog za to je što dobijamo zdravstveno bezbedan i kvalitetan proizvod koji je potpuno čist i potpuno
spreman za direktnu upotrebu. To je ono što je razlika u odnosu na sve ostale, gde morate dodatno više puta prati salatu da biste ustanili prašinu, zemlju, čestice peska. U određenim vremenskim intervalima biljke se zalivaju, a pored tog zalivanja zajedno sa vodom dobijaju i potrebne hranjive materije da bi biljke ovako izgledale i ovako narasle. Inače, retkost je da se u Srbiji nađe ovakav tip staklenika, a još je ređe ovako velika površina u zatvorenom sistemu. Multifunkcionalan sistem gde se pomoću kompjutera reguliše sve, od zalivanja do vlažnosti vazduha. Ono što je karakteristika ovakve jedne proizvodnje je da pre svega dolazi do onih potrošača koji su više zahtevni, tako da kažem, prema namirnicama koje koriste u ishrani. Ono što je jako bitno, upravo i čak što mi ističemo, to je kvalitet, zdravstvena ispravnost i bezbednost ovakvog proizvoda i naravno svežina ovog proizvoda iz razloga što ova salata može znatno duže da ostane sveža u marketima. To znači da kupac svaki dan može da ima svežu salatu za svoj obrok. To je ono što je jako bitno. Ova salata recimo se jako dobro podaje i u restoranima zato što opet prilikom serviranja jela jako je bitno da imate sveže listove salate da li za dekoraciju ili za pravljenje raznih vrsta salata. To je ono što je prednost. E sada, mi smo sada već zašli u tu neku četvrtu, petu godinu prodaje i mi možemo reći da svake godine kod nas prodaja raste. Raste iz razloga što sve više i više ljudi dolazi do informacije kakva je to salata i počinje da koristi ishranu. Kada se proizvodi kvalitet, onda sa tržištem i plasmanom robe nema nikakvih problema. Salata o kojoj je ovde reč plasira se na tržište Srbije, a jedan deo se i izvozi. Staklenik je multifunkcionalni, odnosno obezbeđen je opremom koja može da podrži različite tehnologije gajenja, pa i to je jedna od ovih. Tako da je teško reći sada koliko je potrebno da se samo time bavite. Pored ove proizvodnje, mi imamo i proizvodnju na otvorenom polju koja se radi u guterima, odnosno plastičnim kanalima, kanalicama u kojima se pušta voda, opet sa rastvorenim hranjivim materijama, ali se računarski sistem koristi od staklenika. Tako da softverski paket koji smo mi uzeli i može da podrži više opet različitih operacija i zbog toga smo onda išli na takvu jednu vrstu diverzifikacije proizvodnje, a pre svega jako je teško imati konkurenciju ovako jednoj proizvodnji zato što treba jako puno znanja da bi se ovako nešto proizvelo. U ovom trenutku kupuju se sadnice, podižu se voćnjaci. Ciklus koji svake jeseni biva isti. Najveći rasadnik u Beogradu nalazi se u Sremčici i u njemu se nalaze sadnice za hortikulturni kao i šumski materijal. Ovo je mesto gde možete da nađete odgovor na pitanje šta je dobro i šta da posadite na svojoj terasi, dvorištu ili parku. Ne treba praviti uobičajene greške koje ljudi ponekad rade zbog toga što donesu velike biljke da posade u malom prostoru ili obrnuto neke male biljke u velikom prostoru koje se u njemu izgube i ne postigne se taj dekorativni efekat koji se u suštini želi od početka. Znači, za manje prostore manje biljke, za veće prostore robusnije biljke koje će napraviti dobar efekat u tom prostoru, u toj okolini. Što se tiče vremena sadnje, sasvim sigurno je da je ovo najpogodnije, to je jesenja, to je i zimska sadnja, najpovoljnija sadnja, najpovoljnije vreme za sadnju i preporučujem da svi koji imaju takve želje i namere sada dođu u rasadnik i odaberu nešto što im odgovara i što im treba da urade sadnju, jer je to sigurnija sadnja i mnogo je bolji procenat prijema sadnice koje se sade u ovo vreme nego sadnice koje se sade na proleće, koje je takođe praktično po teoriji vreme za sadnju, ali obzirom da se klimatske promene i da se klima menja, što je evidentno, mi jako brzo iz nekog hladnog perioda uđemo u toplo vreme kada biljka u principu pati i traži mnogo više nege i vode da bi opstala i kada se posadi u to vreme. Postoji nekoliko pravila kada je u pitanju sadnja ukrasne biljke i da biste posao uradili kako treba, potrebno je o tim pravilima voditi i računa. Jedno od najvažnijih pravila je da procenite koliki je busen koji imate na toj biljci, kako je ta biljka izvađena i da u odnosu na to iskopate odgovarajuću sadnu jamu, a odgovarajuća sadna jama podrazumeva
da se recimo prečnik tog busena uveća za 20 cm i da to bude prečnik te iskopane sadne jame, a dubina sadne jame treba da bude 5 do 10 cm veća od visine busena. To su stvari koje treba voditi, o kojima treba voditi računa zbog toga što na taj način biljka, kada se posadi sa rahlom zemljom, korenu je omogućeno da se lakše razbija i da se biljka bolje i sigurnije primi. Ide vreme praznika, kada volimo da ukrašavamo jelke i svoje domove. Za sve one koji ne koriste veštačka božićna drvca, neka obrate pažnju i za praznike ukrase namenski gajenu biljku. Najsigurniji način, što se vaše savesti tiče, ako razmišljamo o zaštiti životne sredine i uopšte ako razmišljamo o tome šta želite da kupite, pretpostavljam da niko ne želi da kupuje biljke koje su isečene u šumi i samim tim na neki način ostaje oštećena šuma. Znači, najsigurniji način je da se biljke kupuju u rasadniku gde su namenski proizvedene za tu prodaju, za taj moment. U našim rasadnicima imamo smrče koje su različitih visina, možete da odaberete visinu koja odgovara vašem prostoru, da želite da je smestite za novogodišnje praznike. I takođe imamo jele, imamo duglazije koje su, pored toga što lepo izgledaju, one lepo i mirišu u prostoru. Možete ih kupiti i sečene, a možete ih kupiti i sa busenom ukoliko nemate gde da ih proizvedete. I vaša savest može biti potpuno mirna zbog toga što su to biljke koje su upravo za tu svrhu i odgajane i tako se i prodaju. Znači, sečene može, sa busenom može, sve je u redu kad kupite u rasadniku gde se zna odakle su one stigle i kako, na koji način su one odgajane. Znači da ako kupujete jelku, neka bude iz rasadnika, što znači da se apeluje na sve preprodavce da ne seku po šumama, već da se prodaju namenski gajene biljke za ovu svrhu. A u našim domovima ostaju iglice, oko kojih se uvek postavlja pitanje da li možemo to da sprečimo. Mislim da je to nemoguća misija, na to moramo biti spremni kada su jelke u pitanju, pogotovo sečene, svi znaju kako se to završava, znači metla i đubrovnik nam ne ginu da ih ispratimo iz kuće, ali mislim da to nije tako strašno i da nadomestuje celoj toj priči mnogo više. Znači, onaj deo kada je ukrasite i kada onaj ukras vašeg doma, nego ovaj deo kada je iznesete, to može da se preživi. U narednom prilogu pogledajte priču o domaćinu koji se odlučio za proizvodnju dunje. Dunja je voće koje se retko gaji jer je veoma osetljiva i zahtevna za proizvodnju. Deficitarna je na tržištu i nema je puno, pa se često uvozi i pored toga što imamo idealne uslove za njeno gajanje. Za sad je pola hektara, ima 400 stabala. Rod je bio dobar, negde prinosi oko 8 tona. Znači na pola hektara, što je jako dobro. Vreme je bilo idealno, nije bilo velikih bolesti, pogotovo nervinije, i tako da smo uspeli da očuvamo zasadi i samim tim i rod. Ervinija se nije ove godine pojavljivala, jer nije bilo ni mnogo kišnih dana, nije bilo uslova za razvoj bolesti. A efikasnost u lečenju za sada je kod nas bakarni preparati, jaka koncentracija bakra. Jedan od razloga zbog koga ljudi odustaju od dunje jeste ervinija, koja ako se pojavi, suzbija se izuzetno komplikovano, pa je potrebno preduzimati sve preventivne mere, jer samo kvalitetni plodovi dunje idu u proizvodnju destilata, gde može da se dobro i zaradi. Pa ja sam ove godine plasirao svoj proizvod, mahu sam gledao da prodam sve kao konzum ili u preradu, da što manje ja prerađujem, jer stvarno proizvodnjom destilata jako je teško, mislim, lagere se roba, pare su svima potrebne za naredno ulaganje i za narednu godinu. Trenutno na našem tržištu ima 70, možda i 80% destilata koji je falširan, znači koji uopšte nije prirodni alkohol i jako je teško se probiti, a mi kao mali proizvođači ne možemo to da uradimo pošto oni ubaraju cenu proizvoda i onda ti kad proizvedeš rakiju od dunje koja košta u nekom, ajde, standardu 10 eura, a on je prodaje za 300-400 dinara, to je jako velika razlika. Normalno da će svako kupiti ono što je jeftinije, ali je kvalitet tu, velika razlika u kvalitetu. Destilat kad se proizvede, ako se pravilno skladišti i lageruje, znači on je sve kvalitetniji, sve bolji, a i sve skuplji.
goste nam je došao Ljubiša Jovanović, predsednik Udruženja proizvođača mleka Srbije. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala, dobar dan. Kako je situacija, da kažemo, danas u mlekarstvu? Svedoci smo da se, pa možemo slobodno da kažemo, se sve više farmi gasi. Da li vidimo negde svetlo na kraju tunela? Da li je svetla budućnost u tome? Pa, znate kako, teško je to odgovoriti jednostavno i trebalo bi puno vremena da se razumeju okolnosti u kojima ovaj sektor živi, odnosno radi. Činjenica da je poslednjih 10 godina sektor, da kažem, iz raznih razloga doživeo brojne izazove, da je sve cifre koje govore o obimu proizvodnje, broju goveda nisu baš mnogo ohrabrujuće. Ali sa druge strane mogu vam kažem da evo sad ovaj najveći izazov praktično u poslednjih ne znam koliko godina koji se desio na tržištu Evropske unije u smislu ove krize u sektoru mlečnog govedarstva i prerade mleka. Mi smo uspjeli nekako da se rekao bih uglavnom odbranimo. Ne mogu ni da zamislim kolike bi i kakve bi posljedice bile da se ta kriza prelila na nas u obimu kako ona živi, rekao bih, još uvek na tržištu Evropske unije. Moramo da razumemo da ni Evropska unija ne zna šta da radi sa tim problemom. Oni su, da kažem, generisali problem, znači jedna ozbiljna destrukcija tržišta koja je u prvom redu uslovljena otkazom tih ugovora brojnih sa Ruskom federacijom. To je, naravno, politički problem, ali on se vrlo brzo prelio na realni sektor. I drugo, ta neka njihova odluka o ukidanju proizvođačkih kvota koja je bila bazirana na nekakvim ozbiljnim analizama i procenama da to neće uticati na poremeće, na bilansiranje proizvodnje potrošnje na nivou Evropske unije zbog toga što su računali na izvoz u Aziju. Međutim, desilo se šta se desilo, nesrećan očigledno splet okolnosti, jer tržište je nepredvidivo i oni su praktično 2 godine zaglavljeni sa tim problemom i ozbiljno ne znaju šta da radi. Naravno, reč je o bogatom i moćnom savezniku, to je budžet svih tih zemalja ili zajednička evropska ova poljoprivredna politika koja je po ko zna koji put onako vrlo bogato alimentirala farmere, ali dugoročno oni nemaju rješenje zato što se radi o jednoj ozbiljnom poremećaju svih tokova. E sad, opet kažem, mi smo uradili ono, pošto mi nemamo taj novac, naravno, mi smo morali da uvedemo prelemane, da makar za momenat zaustavimo priliv jeftinog sirovog mleka, jer ja zaista ne smem ni da pomislim šta bi se desilo da su se naši farmeri suočili sa poplavom tog jeftinog mleka. A opet moramo da razumemo da su prerađivači privatne kompanije. Oni imaju svoj interes i nisu uvek, da kažem, zainteresovani da zamene ulogu države ili da razumeju na pravi način. Oni idu za profitom i naravno da će da kupi mleko iz Mađarske ili Hrvatske za 28 dinara, što bi ga plaćao ovde 36, 7 ili 5, koliko god. E sad, zato kažem da smo se, rekao bih, uspešno odbranili, računajući neko prethodno iskustvo iz ranijih godina, da smo u zaista jednoj saradnji sa državom i sa prerađivačima se dogovorili da po raznim nekim modelima da država zaustavi, makar da optereti taj uvoz, da ga učini praktično neisplativim. Sa druge strane, prerađivači, najveći prerađivači u prvom redu, su pokazali jednu ozbiljnu dozu razumevanja za proizvodni sektor, na taj način što smo praktično kao proizvođači se u nekom modelu regulisanja tih otkupnih cena se zadužili, ajde kažem tako, fiktivno, preneli tu vrstu dispariteta na budući period kad dođe do poravka cena u Evropskoj uniji. I na kraju danas smo imali situaciju da su naši farmeri dobili jednu relativno stabilnu cenu koja je bila veća nego tržište Evropske unije. A što je sa premijama za mleko? Pa premije su ostale na nivou 7 dinara za litar, to je već, ne znam, 2 godine. I znamo da je to jedina premija, jedina subvencija, jedina pomoć države koja se nije menjala. I mi smo zahvalni državi što je, da kažem, makar i na taj način prepoznala. Ima tu naravno i drugih vrsta pomoći, ali kažemo premija je nešto u što svi gledamo i onih 25.000 za umatičeno grlo, znači to su neka konkretna davanja koja svaki farmer može da izračuna i da dobije. Da li je to dovoljno? Nama nikad nije dovoljno, zato što je... Pa to, da li se tu vidi neka računica? Da li proizvođači tu vidi neka računica? Pa moramo da budemo realni. Moramo da znamo gde živimo, kakve su okolnosti. To je mnogo bolje nego što je bilo. Mi smo u jednom periodu od 2008. do 2010. nismo imali nikakvu premiju.
E sad, koliko je to bilo, da kažem, neću ni da upotrebim nikakvu reč, ali znamo do čega je dovelo. I sada, gledajući to, ovo je sada dobro, ali da li sad to može da nadomesti jednu višegodišnju destrukciju? Ne može, naravno. I sad, kad uvijek pričamo o nekoj konkurentnosti našeg sektora, oni su neevropske te farmere, zato što stalno gledamo u Evropu, kao, ajde kažem, jednu, verovatno, uspešnije organizovanu proizvodnju, a istovremeno najviše štićenu proizvodnju, primarnu proizvodnju, onda vidimo da postoje jedan ozbiljan jaz. E sad, kako stići? Ima sad tu nekakvih raznih i strategija i predloga i aktivnosti, o tome takođe možemo da razgovaramo. To je kada pričamo, da kažem, o običnom mleku. Šta je sa onim proizvođačima? Više puta smo pričali o organskoj proizvodnji mleka. Koliko je zapravo potrebno vremena da prođe da bi moglo da se kaže da neko po organskom tipu proizvodi mleko, to je da uzgaja stoku po organskom tipu za početak? Da li postoji dovoljan broj otkupljivača za ovu vrstu robe? To je kako se ta roba uopšte plaća? Kako se kotira na tržištu? Pa, organsko mleko je definitivno, i uopšte organska proizvodnja je velika šansa. Mislim, to znamo, velika šansa za Srbiju, zato što Srbija ne može i ne treba da se takmiči sa masovnom proizvodnjom, kako je već upravo, evo, i malo pre smo se dotakli, konkurentnosti na nivou tih zemalja koje su decenijama ulagale u tu proizvodnju i oni mogu da naprave tu količinu po optimalnim cenama. Mi to ne možemo. Ali ono što mi možemo, što oni teško mogu, ajde, da ne kažem da ne mogu, ali jako teško mogu, je da proizvedemo tako organski gajenu hranu ili zdravu hranu ili free range određeni, sad da ne brkamo gledalište sa mnogo tih pojmova, ali ajde uslovno rečeno tu zdravu hranu. Obzirom da naša teritorija i površina tih pašnjaka, pogotovo kad je reč o centralnoj Srbiji, je praktično nekontaminirana, ona je relativno čista. I to je jedna velika šansa. I taj deficit, s jedne strane, proizvodnja te hrane u odnosu na mogućnosti, prosto prirodne mogućnosti, a sa druge strane, jedan vrlo izražen trend rasta potrošnje za organskim proizvodima uopšte globalno u svetu, koji je jako veliki. On se penje po nekoj stopi blizu 20% godišnje. U Evropi i u našem okruženju, Austrija koja je lider, pa ne znam, Nemačka, pa Italija, pa Francuska, imamo stalno jednu veliku stopu rasta. Dakle, tu je sad ta šansa da mi uhvatimo možda neku potencijalno kroz vreme jednu ozbiljnu proizvodnju u tom smislu. Ne samo mleka, nego i mesa, i povrća, i voća, i ima tu praktično sve što se jede, može da se napravi na organski način. Sad, kad me pitate o uslovima, da, ozbiljni su uslovi i ne postoji mogućnost, da kažem, zakonski je to tako regulisano da ne postoji mogućnost prevare. Ne pričamo o nečemu drugom što ide mimo sistema, ali vi morate da radite minimalno trogodišnju konverziju zemljišta, znači da ga ne izlažete aplikacijama veštačkim đubriva, nego naprotiv samo prirodnim stanjakom. I cela poenta da vi životinja, odnosno u ovom slučaju goveda ili ovce ili šta god, je predmet razgovora, hranite organski proizvedeno hranu. To je suština. Ta proizvodnja se najmanje jednom godišnje sertifikuje od inostranih ili domaćih akreditovanih kuća koje vam izdaju potvrdu. Tako da, u Srbiji za sada postoji samo jedan veliki proizvođač. Ima sijaset malih, ali postoji jedan veliki proizvođač, što je farma u Čurugu, o kojoj smo pričali. Ona proizvodi organsko mleko, naravno, i organski gajeno meso, djuneće. Na temu voća i povrća, to ste već elaborirali, tu je situacija, da kažem, mnogo bolja, ali ja opet kažem, ovo je za Srbiju, pogotovo za centralnu Srbiju, za te porodične farme, jedna šansa koja po meni nije uopšte ni zagrebana. Može bude jedan veliki potencijal. Mada ovako, na izgled možda to ne liči da je baš tako, ali naprotiv, jeste tako. I može da bude jako dobar izvor prihoda. Koliko bi to uopšte moglo da bude u otkupu, neka okvirna cena ili, na primjer, mleka? Koliko bi moglo da bude u odnosu, da kažem, na konvencionalnu proizvodnju, na obično mleko? Ja sad nisam siguran u ovo što pričam, ali mislim da je razlika 25-30%. Da.
faktički onda treba samo da sačekate te tri godine, mislim vi ćete proizvoditi i u toku te tri godine, ali da biste proizveli organski, sačekate posle treće godine i vi već možete da naplatite to, eto da kažem, toliko skuplje. Tako je. Pri čemu treba znati naravno da su troškovi proizvodnje hrane, da kažem, veći nego kod konvencionalne proizvodnje, ali ja mislim da to može da bude isplativ posao. Da se napravi lepa računica. Eto, lepe ideje za naše stočare, možda za one koji su poklikli ili koji ne vide svetlo na kraju tunela, pa možda da zarade koji dinar dodatno. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. U stočarskoj proizvodnji prosto morate da se snalazite. I stočari negde uvek imaju kec iz rukava. Pogledajte priču i vidjet ćete o čemu se radi. Milenko Popović iz Krčedina posjeduje farmu kapaciteta 1200 koka nosilja. Trenutno su u špicu nosivosti od 95 do 98%, zavisno od dana do dana. Sve funkcioniše što bi se reklo kao podmazano, ali problemi sa plasmanom i cijenom su vezani za sve farmere jednako. Ova farma spada u one sa manjim kapacitetom i sama prodaja se zasniva na direktnoj ponudi, jer nema kapaciteta da namiri neki lanac prodavnica, a udruženja proizvođača jaja, makar ne ona funkcionalna, nisu ni na vidiku. Nisam zadovoljan sa cenom jaja i sa prodajom. Jako teško ide prodaja jaja. Ne znam da li je to naše tržište prebukirano sa jajima ili je finansijska moć potrošača takva da jednostavno i ova jeftina, izuzetno jeftina jaja ne može da kupi. Jednostavno nema tražnje, jednostavno nema tražnje. Opala je strašno, opala tražnja. Nevezano sad više, ne znam ni sa cenom, ni cena je takva je kakva je. Od 7, 8, 9, 10, 11 dinara, to je tu negde, ali nema tu. Ja imam to iskustvo, dugo godina radim ovaj posao. Ti možeš sa cenu da skidaš dole koliko hoćeš, ali džaba. Džaba, jednostavno, sve je puno, pijace su pune. Ja sam prisutan na Karlovačkoj pijaci godinama, možda 40 godina. Kad je bilo nas dvoje, troje proizvođača svega, sada ima 10 prodavaca, ajde da kažemo većih prodavaca jaja na toj istoj pijaci. A pijaca je ista, Karlovci su isto mesto, nisu se ni proširili, ni suzili nešto naročito. Sada su svi veliki ovi prodavnice, ti marketi, šta ja znam, puni jaja. Pa onda ima te akcije, ne znam, 5 dinara, 4 dinara, 7 dinara, ovamo, onamo. I verovatno to utiče dosta na samu tražnju jaja. Ne znam da ima nešto jako mnogo tih novih velikih farmi, da je ušlo puno jaja. Nema uvoza, to je sigurno, jer jaje u okruženju su skuplja nego kod nas da bi bilo uvoza. Ima zarade, ja ne kažem da nema zarade, ali je značajno manja nego ranije što je to bilo. Milenkova farma je prijavljena i on može nastupiti na tržištu samostalno, a cena po jajetu za prodavnice i restorane kreće se od 8 do 9 dinara, dok je kvantaška cena od 7 do 9 dinara zavisno od klase. Već desetinu godina broj koka nije promenjen na ovoj farmi, tako da Milenko tačno u jaje prati poslovanje. Preprodavci su uzurpirali najveći deo tržišta, zbog kojih proizvođači ponekad teže dolaze do kupaca. Najviše na pijaci je takvih koji prodaju jaja ta što su kupljene na kvantašu ili u velikim marketima. Malo je proizvođača jaja, znate. I onda taj kad se pojavi, kad kupi tamo jaje za 7 dinara ili 7 dinara i 30 para, naprimjer, ja mogu sad da kažem, 7 dinara je Berta, 7,30 Ana, 7,60 je S i tako dalje, da ne ređem. I on kad ga kupi za te pare, boli ga uvo, mislim sad kad moram već tako da kažem, da će ga da ga proda po 9 ili po 10 dinara. On zarađuje na njemu, on može da živi. A ja kad ga proizvedem za 7 dinara, ja već nemam, zato što ja imam i rizik ovaj kući, šta ću sa tim ako ne prodam. A on nema rizik, on neće da ode da ga kupi sljedeći vikend, jel, za pijacu. I onda, najveći problem je u stvari u tome. U ovakvim uslovima na tržištu reklo bi se da ne treba ništa započinjati novo, jer je sve nesigurno. Međutim, od nečeg mora da se živi, pa osnivanje ili proširivanje farme nije loša ideja. Ma nema šanse za proširenje.
Ja čekam iduće godine, ako Bog da, penziju, da do 65 godina penziju i da to malo smanjim, pa da mi to bude samo hobi onda. Hobi ili ne, još dugo vremena će domaćinstvo Popović proizvoditi jaja, nebitno u kom obimu, a šansa za mlade ljude koji bi započeli svoju proizvodnju u tome da sem udruživanja i razmene iskustva dođu do ovako dobrih proizvođača koji su u zenitu svog radnog veka i poslušaju savete, pa čak i oslone na njihovo iskustvo i pomoć koju bi oni sigurno nesebično podelili. Stočni fond je u opadanju godinama. Mnoge farme se gase. Ali šta je sa onim domaćinstvima gde samo isključivo može da se gaji stoka? Pedesetih i šezdesetih godina zbog industrializacije, opština Nova Varoš sa svojim okolnim selima postala je jedna od poznatijih po svojim fabrikama. Pola veka kasnije industrija je nestala, a selo koje je tada napušteno zbog osmočasovnog posla u gradu gotovo je iščezlo, jer je ostala pustoš, a sa njim i razvoj poljoprivrede. Nekolicina optimista ostalo je i bez obzira na mnoge uslove koje zahteva život na selu. Trude se da razviju selo i poljoprivredu u podno Zlatara. Ja sam posle smrti roditelja, a pošto sam porastao bukvalno ovde u ovoj kući iza i novoj dole kod roditelja, odavde sam išao i u školu i na dalje školovanje. Zbog rane smrti roditelja mene se javila želja da ipak to ne propane baš skroz. Roditelji su držali nešto više krupniju stoku, mada sam se ja opredelio za ovce iz prostog razloga što lakše mi je da one to same prečiste malo to imanja što je ostalo nego ja. Ja im pokusim onoliko koliko mogu mehanizacijom da obezbedim za ove zimske dane, a one pretežno same to što ne može, što je negde gore po brdu i malo što je teško mehanizacijom vratiti, to ipak ovce same. Ako se naprave dobre zagrade, odrade. Tako da sam se najviše zbog toga, da ne bi zaraslo imanje, posle roditelja sam se opredelio za ovce. Ostao sam da se borim tu da ipak to ne zaraste. Nije sve Beograd, nije Srbija Beograd. Ako bi gledali da nas ima 6,5 miliona, moje pretpostavke su da su 3,5 miliona u Beogradu, a proizvodnja bilo čega, hrane i nečega što može na evropsko tržište u Beogradu sigurno neće moći da se ostvari. Tako bi apelovao ovim putem sve mlađe ljude da što više, ako ikako može, pokrenu proizvodnju na selu. Ja lično sad u zadnje vreme, kad vidim kolike su plate i minimalci u privatnom sektoru, ja ipak mislim da je lepše i bolje na selu ostvariti tu neku egzistenciju. Pomenuo bih da smo ja i žena sa visokom stručnom spremom, recimo gospođa mi je diplomirani ekonomista, rođena u gradu i porasla, pristala je da mi pomogne tu na selu, a ja sam strukovni ekonomista, vratio sam se na selo baš iz razloga koje sam vam naveo. A sad pokušavamo nešto, čak smo i napravili udruženje ovčara ovde u ovom selu, zato što ni sam ja nisam u jednom trenutku bavio sam se ugostiteljstvom, pa sa mojim kolegama iz Beograda imao sam razne ponude za mlada jagnja, ali to nisam smeo da prihvatim takve ponude jer ni sam nisam znao koliko ima grla. Smatrao sam da je to mnogo manje i da je to mnogo zapuštenije tih malih grla oko nas. Međutim, sad iz veterinarskih stanica dolazimo do informacije da tu odakle smo krenuli iz Nove Varoši pa dole do tog pogona EPS-a u Bistrici ima negde oko 3000 grla ovaca. A ove godine smo dobili od opštine, čijem se rukovodstvu ja ovom prilikom i zahvalio, dobili smo nešto subvencija kao udruženje i podelili smo oko 50 komatičenih grla. Nadam se da će to biti podsticaj za ostala domaćinstva da krenu malo u više udruženje i da krenu malo više i samostalno da rade na tome da se ta grla omatiče, jer velika je korist. Recimo, dao bi podatak samo da su recimo svih tih 3000 grla koje trenutno su obeležena u selu Bistrici i Draževićima, da su omatičeni, došlo bi negde oko 21 milion dinara iz
Republike, iz budžeta Republike, što bi za opštinu kako je Nova Varoš predstavljalo veoma veliki dobitak i veoma veliki značaj samog bavljenja poljoprivredom i stočarstvom. Da bi se u stočarstvu našla neka matematika, mora da se ima preko 50 grla. Potrebno je 100 i najviše da bi bila to prava matematika, da bi to mogla neka prava egzistencija da se obezbedi. Ali ja trenutno, mislim, tu imam 30 grla, ne bavim se samo stočarstvom, opredelio sam se tu, treba i 20 ari kupine da posadim, trebao sam i senas napoliće, tu ima komšija pa mi je dao primjer da i to može. Imam nešto i svinja u tovu, radim poneki turnus piladi koji tu delim sindikatima i tako, šta znam. To za sad jeste svaštarenje i teško je, ali opet mi je lakše nego da radim za neki minimalac i da trpim i psihičku i fizičku torturu. Kada se kaže turnus svinja 4000, jasno je da se radi o velikoj farmi svinja. Naš naredni domaćin je jedan upravo tako veliki proizvođač koji svoju farmu nadgleda putem kompjutera. Ovo se može videti samo u filmovima, ali eto ga i u Srbiji. Milovan Ivanković iz Zasavice bavi se tovom svinja više od 15 godina. Kako bi izmestio svinje iz ovih objekata pored kuće u kojoj živi sa porodicom, pre izvesnog vremena napravio je po svim evropskim standardima savremenu farmu za tov svinja, u koju je uložio nekoliko miliona dinara. Ali sada rast i stanje svinja u tovu prati iz fotelje preko kompjuterskog softvera. Ovde znači imamo sistem koji hrani svaku svinju po volji, po želji koliko treba da pojede, koliko je zadato u danu koliko hraniva da pojede. Taj sistem proračunava, izračunava telesnu masu, izračunava sve to kompleto što treba da, što se tiče hrane kod svinja, jeli, koliko treba pojede i energiju tu znači, postiče, podiže, sam meša hranu i sam hranu bez raslojavanja plasira do svakog boksa, odnosno do svakog ventila. Planiram zato da napravim još jednu farmu sa kontrastrane, istu faktički kao ova što je. S tim što jel taj sistem može da hrani dve farme. Faktički za tu drugu farmu mi fali još cevi, ventilacija i objekat da izgradi. U turnusu kapacitet na ovoj farmi je 1200 tovljenika. Znači godišnje otprilike 3 turnusa može da izađe s ove farme, znači sa odmorima nekim od 15-20 dana. Odnosno kad bude druga farma, znači urađena, planiramo to do kraja sledeće godine, ako Gospod Bog da i dozvoli, da uradim znači i tu drugu farmu, onda će tu biti kapacitet od 2400 komada, znači to već ide na neki 9.500 komada. Ovo je ulaganje u budućnost. Potrebno je smoći snage i hrabrosti i ući u ovu priču. Uložiti sredstva koja bi se u normalnim uslovima na tržištu veoma brzo vratila. Ta oprema što je instalirana u ovaj objekat košta negde između 90-95.000 eura plus porez. Ja sam uzeo neki par kredita, nije to ništa veliko, imali smo nešto zarađeno novca i to smo plasirali sve da izmestimo te objekte iz dvorišta na novu lokaciju. Jel? Svako bi trebao od nas, paora, stočara i šta znam, da razmišlja jednim korakom unapred. Zapadna Evropa, oni su to su najveće škrtice, najveći cicije, kako bi se to reklo, i oni su to usavršili šta je najrentabilnije i najveću zaradu šta im ostavlja. I samo to treba prekopirati i presnimiti kod nas. To sam ja uradio. Ušteda i racionalizacija u savremenu opremu može da doprinese profitiranju, ali sve je to teško ostvariti ukoliko proizvođač nije zaštićen kako treba i ukoliko cena na tržištu ne bude na rentabilnom nivou. Smrznuto meso može da stigne odakle god hoće i tu se pravi problem. Mi uporno vičemo uvedite prelemane na svinje, uvedite na žive svinje. Nije problem živa svinja. Ok, treba da postoji neki preleman, jer oni daleko imaju veće olakšice. Imaju 300, 400, 500 hektara po hektaru zemljišta subvencije od države. Mi nemamo ništa. Imaju jeftiniju hranu, imaju subvencije na hranu. Mi to nemamo ništa. Ja sam ušao u tu priču, jer definitivno nemam gde, ne mogu nazad. Znači, ja tu moram da guram sad gde sam ušao i da stanem ne mogu. Muzika.
Domaćin nikad nestaje, nema pauze. Čak i kada pada sneg, mi snimamo širom Srbije. Gledajte nas i naredne nedelje. Očekujemo vas sa novim temama. Doviđenje, prijetno.